Doživeo sam nešto što ni na jednom stadionu nisam doživeo. Ne daju mi da uđem. Imam kartu, imam sve. Znači, baltičke zemlje ne dozvoljavaju da se uđe na stadion sa bilo kojim obeležjem druge zemlje. Ovo je problem. Ne daju mi da uđem na stadion zbog ove majice. Zbog ovog i zbog ovog. A zastava, to tek nema šanse. Evo stojim ispred, sad ne znam da li god da uđem, da li da skinem ovu majicu, ne znam kako da uđem na stadion. Znači išao sam kod ovih 5 ovako i nijedan mi ne da, kaže zabranjeni su logo Srbije. Ja kažem, je li ovo problem? Kaže da, to je problem. I ne mogu da uđem na stadion. Zastava je ovde u naša džentlmenska ovde, u rancu, to tek, to mi je rekao, to ne postoji opcija. Ali sad je problem i ova majica.